Смех терапия. Хумористичке шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. U, Gojko, dobro što si tu. Šta je bilo? Da te nešto priupitam. Kaži. Ti znaš ovog profesora sa Rudarskog fakulteta, onog profesora Paju? To mi bre, prijatelj kućni. Kućni prijatelj? E pa onda možda nešto možeš da učiniš za mene. Šta? Ovo je moj mali, teo bi da ima diplomu tog fakulteta. Baš Rudarsko? Rudarsko, ali površinski kop. Pa Paja je baš za površinski kop. I da ako možeš nešto da tu uradiš, da se tu sredi, da se normalno plati, ne može onda polažu sad. A čekaj, šta, da hoćeš da kupiš diplomu? Pa ako može. Da ti kažem, po onom cenovniku od pre dva meseca što ja znam, to će te košta 5000 maraka plus jedna večera sa jagnjećim pečenjem i sarmicama od vinovog zejtina, ovog bre, zlozave. Pa da nije to malo mnogo, Gojko. Jebi ga bura za rodima, neka tarifa. Može jeftinije. 4500 maraka bez večere, ali onda bi mali morao da izađe nešto i da odgovara. Razmislite. Zlatnika, pa ja stvarno ne znam čemu možemo da zahvalimo za ovakvu zakusku i prijatnu muziku. Pa kad može Novica da svira ovi ispraće i rođendani i štafete? Može da svira i za mene. Angažovala sam ga da mi svira dok ljuštim krompiri. Ja divno. A ljuštim ih zbog nervozu. Što? Da stišam živci. A emocije da mi obloži sa te njegove pesme. Šta je vam? Tuga me neka obufatila. Kakva tuga? S vas sam se naježila. Tuga? Vas, tako veselo i ravnodušno osobno. Nemoj da pričaš da se dogodilo nešto zlo, nazanan. Jo, ljudi moji, ne znate vi što je mene na srce i... Guju u nedrima ja čuvam odena, unutrašnjeg neprijatelja u stanu imam. Koga ne imaš ti unutra? Perem ga, pijeglam i komu? A on, cicija, bezobraznik, kurvar. Ko je, brate, to sve, o kome pričate? Moj Jelenko. Jelenko. Kako si došao do tog saznanja? Sad će čujete. Novice. Ne liči na čoveka. Apsolviraj to. Prolongiraj zaposlenje. Već mesec dana, 4 nedelje, kad prođe vikend, u ponedeljak ujutru ja zatičem nove mušeme, 30 marona. To je super. To je super. Šta to smete, slavo je tam. Super je da mene crv sumnja nije proradio. I neki puntravci iz guzicu da ja procunjam okolo da im o čemu se radi. Jer moj Jelenko, zašto je on? Šta on ume da uradi? Pa ne zna. Do mojega, ništa ne zna da uradi. Pa ništa. Pa ne zna ništa, koji će njega zaposliti da on nešto privređuje. I mene to bilo sumnjivo. A, misterija. Otidem ti ja u onaj vaš klub, gde se vi sastavite onaj dno života. Kotiću i Miću. Kotiću i Miću, rekao, tu ću ja da je... Počeprkam. I? Bog da mu dušu prosti. Čekaj bre, kako kome je Bog da dušu prosti, ko da umro sad? Nije niki umro, ali ja ću ga ubijem lično Jelenka mojega. Još, zašto? Pa nemoj da se... Pa pošto sam saznala, njegovi prijatelji su meni veći prijatelji nego njemu. I mene su rekli. Šta? Šta su vam rekli? Pa to je sad... Moj Jelenko, već mesec dana radi kiši gojlo. Šta? Šta? Mislite ovi što obslužuje starije gospođe? E, babokres! Nemojte da... Jelenko! Onako fini čove! E, sad ću da bismo... Ne. Vi znate da su sad uvedene ove penzije iz inostranstva, što ove gastarbajterke primu sada. Direktno poštar im donosim preko banku i imam nikakako. Dobro. Devizne penzije. Na sastanku mesta zajednice moj Jelenko očigledno se upoznao s 3-4 neke penzionerke. On do duše nije onako lepota neki.
Ali je erotičan. Pa jeste. Pa jeste. E, na neki njegov takozvani poseban način. Ja. I one se primile na njega, što bi vi omladinci rekli. Da. On se pogodio. Svakog vikenda, svake subote, on ide do... Opsluži erotski po neku tu babu. Ja. Dobro, nisu tu baš onako ne držeće, to su držeće tetke, starije tetke. Mlađe penzionerke. I onda. Pa svake subote održava intimni odnos i s tebi. Ne. Da ne kažem šta? Nemoj ti. I dobija po 200 marona. Lenko? Nije to ho-ho, to bi bilo ho-ho da je samo na to. Sutradan, moj Lenko uzne. I za 100 marona preko neku agenciju angažuje za njega neku lepoticu. Kurveštiju. Platio je 100 marona i onda tu sve keće tu lepoticu. I šta? Šta? Na kraju ispada. Da je dva put kreso. I da je ostao dobar 100 marona, a mene samo 30%. Šta je ovo? Pa ne znam, bravo, valjda telefon, otkud znam neki broj telefona. Sulje, koncentriši se. Pa, koncentriši se za čovječe, ne znam, 66999, otkud znam, ne znam, telefon. Sine, to je zlo i naopako. Apa, kvore, pa... Uč. I čekaj da ne zaboravim, srela sam sad Krpcu napolju, kaže da mu se javiš telefonom da viš da li možda dođeš kod njega na pivo. A je, odlično, evo ti nastavi crtkaš. Reci mi, on i dalje ide na fakultet, ili on studira? Do prekiče. Do prekiče? Bio sam baš kod njih, dolazi on sine s faksa, ja ga čekam i pijucka s njegovim ćaletom. Baca sine neke skripte, knjige, ovo ono, dajemo ga, seda, otvara pivo zubima i kaže, ćale, ja odustajem od faksa. Kaže, elektrotehnički fakultet za mene gotovo, odlazim. Napuštam ga. Jebote, kaže, ko će da uči bre više toliko? Nemo, kaže, više živica. I što mu kaže Ćalin to? Ćale, kaže, sine, ti kako hoćeš. Ali kaže, ja ostajem i dalje. Ne, kaže, dva ispita i... Komšija Rađo, moram onako ljudski da ti se požalim. Šta je bre? Jutros je tvoj pas pojeo mog mačora. O, dobro je što si mi rekao, Jablane, da mu za večeru dam nešto lakše. Pa ti ne znaš koliko je meni drago kad komšijska deca svrate malo da vide šta radi njihov Čika Prčković. Kako ste rekli? Šta sam rekao? Pa rekli ste da Prčković. Prčković, da. Pa zar se vi ne prezivate Prckoviće, su vam to vadili kamenac, pa ne možete izgovoriti svoje prezime rođeno. A slušaj, dete, ja ću ti otkriti malu tajnu. Kad sam pre više godina došao ovde u vaš kraj, uselio se u zgradu, da. Onda sam naručio od onog kamenoresa što pravi one tablice s prezimenama za vrata, znaš što se kači. Da. Da mi napiše moje prezime. Da. Međutim, on je budeletina nijedna isključio potpuno, izbacio onu kvačicu na Č. Od Prčković ja sam postao Prcković. Au. Razumeš, a nisam teo da ja plaćam dodatno lovu, i će veri, baš mi brige. Kafana, kafana, kafana. Obožavam apoteke i biblioteke, bakalnice, berbernice, pa i diskoteke. Jedino je mesto koje nema mana, a mene je lepše od rođenog stana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, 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 umesto TV ekrana. Kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije, kuj ne cuga, srefila ga šuga. Kafana, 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 umesto TV ekrana. Vulkanizerke, bolničarke, kondukterke, kao i frizerke. A lepša od svije kuvarica cana, što mi kuva crvca skoro svakog dana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, kafana, kafana. Umesto TV ekrana. Kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije, kuj
strepila ga šuka, kafana, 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 umjesto TV ekrana. Čalozovača, mastika, grinjaci, šljivovica, špricerica, roze i crnjaci, viski, vodka, stono, belo, francuski konjaci, i to nije ponuda sva. Kafana, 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 umjesto TV ekrana, koji ne trebi dnevnu politiku, taj ne voli svoju republiku, koji ne pije, neka se ubije, kuj ne cuga, strepila ga šuga, kafana, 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 umjesto TV ekrana, kafana, kafana, kafana. To mi je duševna rana. Ne, mi mislim se nešto, Burazeru, da li je tačno ovo što sam čitao u novinama? Šta što to? Da. 50% ovih bračnih partnera su skloni prevari. Skloni prevari? Da, preljubi. Šta to znači? Pa to znači da 50% brako, ako nisi ti, onda je tvoja pepetkana. Idem da preverim ja to. Preverim, ja se nešto mislim, da taj procenat statistički... Gojko, izvinjavam što vas prekidam. Uživanju, nego da vas pitam, imate neku vezu, neko mesto gde mogu da kupim barbike, ali jeftinije, znate, mama hoće da mi kupi poklon za rođendan, pa sad... Kako da nemam, bre, ja imam svuda veze. E, gde mogu jeftinije da se kupi? To ću ti reći samo da znaš odmah da budete spremni za ispoljavanje emocija, to jest love. Pa dobro, ali nemojte nešto mnogo skupo. Imaš razne vrste. Pa recite, koliko pošto. Pa imaš barbika... Na letovanju samo, znači u bikiniju, to ti je oko 50 marona. Ova barbike kao doktorica, to je 70-75, a barbika na skijanju, to je 100 marona. I sa skijanje. A imaš usku skuplje, barbika koja je u fazi razvoda, 250 marak. 250? Ma, da. Što toliko skupo? Pa zato što ima još pribor, uz nju još dođe oprema. Kenov džip, Kenov automobil, Kenova vikendica, onda neke Kenove rošule. Kako ću da nožić puštim, dokle ovaj krompir ljuštim? Kako ću da nožić puštim, dokle ovaj krompir ljuštim? Evo, baš komentarišem ovaj vaš bade mantil, to vam je najnovije nešto, to od Zename. Jok, to je neka kombinacija, malo cic, malo onaj grombi. Mešavina! Pa je li vam to Jelenko kupio? Kujre? Pa, baš muž pobavu. Jelenko veliku bio, bre. On mene neće vezu rotkice da kupi kad dođe proleće, bre. Ej, sad, pa nije baš. Ja nekako bi očekivala, bre, ništa ne bi ni gaći imala. Odakle vam onda? E, poklonio mi dečak! Kako sam dečak? Pa niste ga vi viđavali u Odena. To je jedan... To je neki novi, svež. E, pa jeste, to je jedan... To je novitet. Samo sam iz njega raskrstila. Kako? Mnogo me košta. Kako se to... Kako sad on vas kupio? Da, kako on vama kupio? On je rastan mužjak, pre svega. Ja. Tu smo se odmah zbližili. Mislim, tako i treba, valja se. Na tu psihološku ravan, što bi rekli naučnici. Ali neki mora i da naše visinske pripreme finansira. Aha. Ki reprezentaciju. A to ste bili vi. Aha. To sam našla zbili ja, pošto on dekimtaš. To ne valja, to ne mogu da verujem. On će kao mene da izvede na Ibarskoj magistrali u neki restoran. Elitan restoran, ja da preperučim koji. I ja preperučim kod Ere. To je samo za ovu izabranu publiku, ekskluzivnu. Ješko, dele. I otidom i tamo, on kaže, Slavujka, ti naruči šta hoćeš za tebe i za mene. Rekao, ja ću za mene kajganu od 8 jaja, malo da si izrediše ovaj zajčarski sira,
Bilj luka i slaninica. To je kultno jelo. Malo za aromu, jes. To je kultno jelo. Pa kultno srpsko jelo. Pa to vi znate, vi znate. Nema za jebancije. Nego šta? A reko za tebe, dečaku, i tu pozovimo ove kelnara, reko, jeli, jer bi stigla ona isporuka sa Kariba, one čkoljke sa ugrađeni afrodizijaci. To su one čkoljke sa erotičnu vazu, daju mu ga po potencijalu. Kaže kelner, sad su sveže stigle raspakovani sanduci. Reko za ovog dečaka, sproći u mene preko puta što se vi, vizavi, 24 karibske čkoljke. 24? Pa, pa, i zajedno smo mi to. Otito smo kod njega. I kako se pokazala investicija? Investicija se je pokazala ki totalna propast. U kojem smislu? Sebala sam se. Platila sam za njega 24 školjke sa ugrađenja afrodizijaci, a samo mu 12 delovalo. Može bom da se kaže to. E, brate, u kom si fazonu? Imaš neki ružan trip. Ja, nije, sine, tu sam negde, blizu sam da ustanovim definiciju jebote. Koja je to prava riba? Koja je to prava žena? Šebre, te počet se filozofiraš. Definicije. Moram da znam, jebote. I tu sam blizu. I? Pa moglo bi da bude ovako. Prava riba je ona koja spava samo s jednim frajerom, a sa svim ostalima je budna. Ti kažem. Eh. I tako, ja sinoć, boga mi, prisustvovah neverovatnoj sceni. Pa da se zna ko je stari i ko treba da sedne. Ajde, bliži. Svašta. Kakva scena? Sad ću da vam kažem. Potpuno smešan slučaj. Isi za čašicu. Daj mi. Aj. Naša komšinica Veca. Vi znate da ona često menja ove partnere. Sinu se vraća kući. I uzdravi. Neki frajer je ispraća očigledno. A pa? Njih dvoje u kapi prigrljeni. I krenu se opraštaju. Očigledno je frajer dopratio taksijem jer tu stoji na 5 metara od njih taksista. Taksimetar otkucava, onako čuje se u noći ko zrika. Idilična varijanta. I ako velim da vidim ko je frajer, pošto bi u polumraku ovde u kapi, zapalim jednu cigaretu. Kad oni, nikako da prestanu, te maženje, te privatavanje, te ljubljenje, te ah, uh, dušo, ljubavi, maco, cico. Bože, svašta. Posle 10 minuta i posle moje druge cigare, taksista provuče glavu kroz prozorče od taksi i kaže: prijatelju, hoće vi da završavate s tim opraštanjem ili da i ja dovedem moju ribu? To se smiješ. Slišaj, jadene, pa od kada ti naslijam kod sebi čisok? Od sinoć. Pa što ne možeš da piješ? Pa ne mogu. Ti se naduvao total, pa što ti je sokom to? Ma ne pitaj, juče sam izlačio devojku iz vode. Znam, izlačio si vodenu devojku ovu što se davila, pa si onako po pravilima za vađenje davljenika obgrlio rukom ispod vrata, pa onda si je zakačio za kosu dvuko do čamca, taman da se propneš, udariš laktom o veslo i veslo krk u oko, to je to. Ma nije. Nego? Nije, nego sam juče izvlačio moju devojku iz kade u kojoj smo bili u momentu kad je najlazila petkana. I čudno ste se. Iz kade sam. Jedeš malo, skidaš salo, meriš šta ti ostalo. Pa sad. Krk, kenzi, kikiriki, every day. Yes, I krk. Žvak, kenzi, buble, gume, every night. Yes, I žvak. Krk, kenzi, kikiriki, every day. Yes, I krk. Žvak, kenzi, buble, gume, every night. Yes, I žvak. Kenzi kikiriki every day. Yes, I krk. Šljok, kenzi šljivoviski, nice cup. Yes, I šljok.
Krken ziki kiriki every day. Yes, aj krk. Šljokjen zi šljivo viski nice cup. Yes, aj šljok. Koji sliniju muku moci, ovod može da ne oči. A tako, e. Krken ziki kiriki every day. Yes, aj krk. Glocen zi pa pričice anytime. Yes, aj gloc. Krken zi kikiriki every day. Yes, aj krk. Glocen zi pa pričice anytime. Yes, aj gloc. Ajde, dobri boje! Gazda, reskira jedno drvo, nisam naviko da spavam u ladne kafane. E, dete, baci jednu cepku. Krken zi kikiriki every day. Yes, aj krk. Žvanken zi buble gume every night. Yes, aj žvak. Šljokken zi šljivo viski nice cup. Yes, aj šljok. Glosen zi papričice anytime. Yes, aj glos. Obare! Rokeri smo ravu načisto će ve zabavu, a to magistar Aza će ne podrži sa Jamajka sound. Ovo je bila pesma za dijetalci, što su sa salo maksimalci. Jedeš malo, skidaš salo, e pa tek onda kmeriš šta ti ostalo. Podi lazu među marci bradovarita. Gojko, pitaću vas nešto, ali nemoj da se ljutite mi, ja sam takva, znate već, ja sve što umislim da pitam, ja to i pitam. Šta ima da mi praviš uvod, pitaj. Da se ipak ne ljutite. Je li kod vas mucanje nasledno? Misliš, mucanje u mojoj porodici? Da. I jeste. Moj tata, na primer, muca. Još gore od mene. A deda je prestao. Izlečio se. Nije, nego jutro si umro. Ne, pogrešio da sam, aj ponovo. Demo, CC, CC, FM, CC, CC, FM. Gde sedam? Na, gemo. Demo. Pamtio sve to? Jesu, dvojko. Jed, dva, tri, četiri, zik, zik. Ajmo ručice gore. Mršava sam se tim sedićim, to ne može biti svak, da ne pati od debeljinu, može sam. Zdrav seljak, da ne patri peticija od debljinu, e može samo zdrav seljak. Užasno. Vi ste potpuno muzički obrazni. Ja sam nešto. To vam je ostali školi. Samo da pitam nešto, vero da će vas da interesuje. Ova baba koju viđemo svaki put kad dođemo džogira po stanu. Aj, ja, jeste. To je neka vaša rođaka. Dva, tri dana viđemo neku babu. Da, to je neka vaša rođaka. To je novo pridošla baba, to je Jelenkova baba. Jelenkova baba? Ja, jeste Jelenkova baba. Koliko godina ima ta baba? Što se mene tiče mnogo? 86. 86? Kad joj ne bi dala 86? Baba čigra! Pa to neka čila onako baba. Okretna, pa kako je ona potrela toliko? Da, kako je ona potrela toliko? Ne pitajte, da vidite šta ona radi samo. Pa čemu može da zahvali tolika krepkost u njoj? Po tim godinama da mi doživimo tu stanu. Ne znam, ona ustane ujutru, naštinu na prazan stomak i spinu limunadu bez šećera. Aha. Onda nabije kašičicu u teglu i zede pola kile slatko od lubenice. Aha. Kuce se s monom s jednu rakijicu. I toga ima, znači. Otvori dnevnu novinu. Aha.
Napada piktio, Arne. Razgleda novine. Od pozadi, prvo od sportska strana, dođe do čitulje. Gleda čitulje, gleda čitulje. I ako u čitulje ne vidi njojzinu sliku, obraduje se, ogrne mantil i otide na džugiranje u toj džogizi njojzini. Jao, baki divan je. A kad moram ti ga vratim? Pa sine, posluži se, vrati mi ga večeras. Mislim, do 9:30 moram da idem, imam... Šta? Pa opasna proslava. Proslava čega? Peca, moj ortak. Znam, Peca. Proslavlja razvod. Razveo se Peca? A? Nemoj da me pržiš. I to iz taka, ovako. Pa kako? Posle 4 dana, bre, daš kako mlako hoćem. Svi čekaju nešto mesecima, nešto ovo, ubeđu ih. U vam to nam te hoćeš. Pecarak, pa bilo mu lako. Pa prevara, obljuba. Psi. Uz 2 svedoka. Čekaj, žena ga varala. Pa žena ga varala. Aha, i šta, on našao 2 svedoka? Šantara i ja smo ubili svedoci si na sud. Šantar i ti? Pa gde nađe Šantaru i tebe, bre? Pa Šantar je našao u krevetu sa ženom, a mene u gaćama na terasi. Da, izvolite. Alo, je li to recepcija? Da, izvolite. Je li bre? Kakav je ovo hotel kad nemate čak ni zavese na prozorima? Ovo je super hotel. Šta će vam zavese kad imate roletne? Spustite roletnu i bit ćete zaštićeni od pogleda sa ulice i sunca. Roletne, jel? Naravno. Ajde, probaj ti sa roletnom da brišeš cipele. Dobro, dok li ti misliš mene da potežiš? Zašto? Za nos. Za nos me potežiš. Znaš što to liči? Smo se dogovorili da u četvrtak između 8:30 i 8:30 dođeš kod mene. Pa jesmo, Prckoviću. Ja sam očekivala da ćete mi vi to i potvrditi. Pa zvao sam te telefonom 30 minuta. I ništa, niko se nije javljio. Pa ako ste me zvali na fiksni, on je isključen. Odavno isključen. Pa zvao sam te i na mobilni glavo. Zvao sam te i na mobilni, kaže, nije u dometu. Da si mi bila u dometu, tako bi te zapucao. Pa znam, Prckoviću. Ali ja sam očekivala da ćete vi lično da dođete kod mene da mi potvrdite. Šta ti potvrdim? Pa taj sastanak. Bože svešte. Pa a gdje si kao bila, ajde? Gdje si kao bila posle to? Pa ja sam čitavo večer bila u svom sobstvenom krevetu, Prckoviću. U krevetu si bila? Jesam. Ni reći ti ne verujem, ništa ti ne verujem. Imaš ti sve dokaze za to da si bila u svom krevetu? Imam nekoliko. Prckoviću, sve dokaze. Sad će Mića Puzigača iz Los Angelesa da mi objasni šta je bre ovo u dinastiju. Well, Carmington je super čiča, oko njeg se vrti priča, iza njega nema zime, happy end je tek pred njime. Gle kristalku beauty damu, vas da mlati praznu slamu, pastorčići svoji vole i zbog njiju duša bole. Ama, ding, ding, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Okej. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Come on everybody. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Felon ljubi svog šofera, iza njega tarakera. Džep Kolbija ne miriše, sa drugi se švaleriše. Stevena spopadu džmarci, čim se nađe uz muškarci. Al sa jednu baby pravu, ima da oladi glavu. Ama, din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Oh boy. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. I još je David, please. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Super.
show. Dokle Matthew naftu buši, Steva će mu brak razruši. Klaudija se posmatra sa svog ličnog psihijatra. Alexis je prava zmija, da tračari, to ju prija. Very nice je kao žena, ali je kvarna duša njena. Foj! I teko ti ja privedem Plavušu. Kako mislite privedete Plavušu? Mislim, vi ste već godinama zajedno. Ma ne tu Plavušu. Ne moju Plavušu. Jednu potpuno novu Plavušu. Novu? Da. Ne znam je. Ne znam je, nije. Pa znaš što je bilo? Pa seksali smo se na zadnjem sedištu mog motora. Aha. Pa da. Ba famozno je bilo, a malo čudno, ja vidim nešto baš u pola seksa, ništa mi nije bilo jasno. I onako malo distanciram se od njeno 15 cm, to je centimetra, i kaže, slušaj, što ti čutiš za vrijeme mog seksa? A ona? Ona onako malo počuti, valjda dok je razmislila šta će da kaže, pa kaže, pa slušaj, ja moram ovako, meni je mater zabranila... Da razgovaram s nepoznatim muškarcima. Da vam kažem ja nešto. Meni je stvarno, mislim, preko glave tih vaših površinskih ljubavničkih priča. Vi ako imate da mi nešto dubinski saopštite, da mi ispričate o nekoj velikoj ljubavi, o nekoj romansi, o nekoj aferi. Ma nemaš tu nikakvih problema. Spremno da čujem. Ma nemaš ti problema sa mnom, imam ja puno tih i površinskih i dubinskih. A šta? Ves ti ja pričao za moju nezapamćenu ljubav, onu bosu Gulišiju. Kad je pa to je bilo pre mog braka. Pre kog braka? Pa bio sam oženjen sa Rankom Svrđkapom. Svrđkapom? Pa da, prije toga sam imao nezapamćenu ljubav. Mislim, jedva je pamti. To je bilo strašno nešto. To, u kakvoj smo mi vezi, ja sam bio spreman na sve. Samo da je pridobim, ali nije išlo, morali smo se razizjem. Pa zašto? Pa jedne večeri dođem ja kod nje, onako, bukvalno spreman na sve. I kaže mi, ovako više ne ide. Tvoji roditelji zabranjuju, ne daju da se ti udaš za mene. I ja tebi, moja... Ljubavi moja boso, mislim prezjevala se Gulišija, to sam ti rekao. Da. Ljubavi moja, predlažem da ti i ja, evo, večeras izvršimo kolektivno samoubistvo. I u sva sam se naježila. Ona, onako priljubi svoje rame uz moje lice i kaže, Prskoviću, slažem se. Ali nemoj večeras, boli me glava nešto, nisam izašta. To ti kažem. Pogledajte ovu kuću, mislim, prepoznajete hotel Marinkova Barsine. To je naša sljedeća scena, je, mislim... Hotel Grand Marinkova Bara, izvolite. A pa žalim, apartmani su na prebukirati, jes. Ali može je soba s francuski ležaj? A ček malo, imam drugu liniju. Hotel Grand Marinkova Bara sa 5 zvezdice, izvolite. A, jel te? A, samo momena da pitam, samo. Gazda, oj. Ovo se održava neki seminar, jel možda primimo 3 seminaraca? Ne može, ne može. A što? Pa ni ovo zavod za osemenjavanje ode. Ne može, žalim, drugom prilikom. Drugom Isuće. Prilikom. Gde ćeš ti tako drpan po hotelu ode? Na vinjak, ako mogu da se spomrećem malo. Gde si bio kuće tako pocepa? Na izložbu pasa sam bio. Pa šta? Pa kako pa šta? Pa zovem se Žoka Koskav. Halo, hotel Grand Marinkova Bara, izvolite. Pa ne, ne. Majmun. Teča ti je majmun, bezobrazniče nijedan. Majstore, gde je ovod Grand Hotel? E, veti ga na, vidi koliki je. A ku je vlasnik ovek zdanja? E, vlasnik bare i hotela je Marinko. A ku je Marinko? Majke mu ga kapitalistički spoletikam. Ja sam ta Marinko. Pa di ovod ima 5 zvezdice. Ima zvezdice koliko hoćeš, ali je sve moglo da se turi na svetleću reklamu. Gazda, kad praznimo kible? Prvo nek doručkuju, neki red mora da se zna. I stresamo tek kad doručkujete.
A je li ima neka jednokrevetna soba? He, ode su ti sve, tak jes jedan krevet. Ajmo na recepcija, ali prvo mora da platiš. Ja bi prvo da se upišem. Upišeš? Idi prvo upišaj se tamo iza hotela, pa ulazi onda unutra. Da se upišem u hotelske knjige? Nije ti bre ova biblioteka da držimo knjige. Da se tebe spava uopšte? Spava mi se na oči ne vidim. Glavo, dobar si čovek, taki ljudi vole. Jel ima lift boy? Kaki bre, pa ne držimo ni porno časopisi ovde. Kuće mene da ponese stvari. Ja bi ti poneo ovoga mi krsta, ali ko velim, bolje će da spavaš ako se umoriš. No, jel ima doručak, ili s doručkim se? Možeš da ješ ako si poneo. I nemo slučaj da mi se brišeš od zavese. Dete, daj mi ključa šestica, ovamo. A, papagaj. Ovamo, to. Ovamo. Jel ovo? Tu. Jes da je malo gužva, ali smo poveškali, vidiš, seveniri ode po svud, po hodniku. Lepo, šta? Kuku mene. Gazda, kakva mi je ovo tuš kabina kad ne mogu legnem ceo u njoj zebre? Kuku mene, pa ti si vana zmječio ribu. Koju ribu? Egzotično. Ja sam ovom bilmezu dao moju sobu sa akvarijumem, a on ga pomešao za tuš kabinu. Ja nigde ne vedo tuš kabinu. Pa si izlazi na terasu. Šta ću ja na terasi? Da si istuširaš za mlato, ne da mi gnječiš ribu ovde. Gazda, jesi izuova? Hajde, izuvaj se, ne ti, šta čekaš? Što da se izuvamo ovde? Da ne bi nekim nagazio na uši sa štiklu. Kakve uši? Pazi, ima i razne klempave, onda malečke povrnute. Uostalom, da ti kažem, tolika je gužva da gosti zaspivaju kuj te stigne. Vidim, a ti si mene rekao da je ovo soba sa jedan krevet. Jes, ona ima jedan krevet, ali gužva je burazeru. Ja mora da turim... Zapali svetlo, lebo. Nemo da pali svetlo, može neke da probudiš. Uostalom, mene su isekli struju, da ti kažem, još prošle nedelje, ne može i grejalicu da uključiš. Pa kako ću da zaspem? U ladno ću se smrznem, bre. Jo, pa ti mi ležem na stomadu. Čuti, bre, ti. Eto, probudi si čoveka, a mogo si lepo da se ogreješ uz njega. Smrzotino jedna. Ako me Neće te pritisne ako mu legneš uz noge. Ako me pritera. Uj, bre, da te pritera u mojem Grand Hotelu. Ovo su fini gosti. Ja bi ipak prvo uve. A ti ćeš u veću sobu, a? Pa tamo ti je veća gužna. U WC. Evo ti govamo, Staniša konj ti je lego na klozetu. Evo ti ga za malečku nuždu, a ovo ti je za veću. Ja moram rano da ustanem. Evo se da ruči buđenje. Šta će ti buđenje, veti ga Staniša konj rče kimotorna testela po celu noć. Jede tu spavene na mile više. Da znaš, gazda, ja ti u ovaj tvoj više ne dolazim, samo da znaš. Što bre? Ma, hajde begaj. Mene nešto skromnije dobro, ovako elitni hoteli mene mogu da škodu. A laku noć tebe. Laku noć, glavo. I ovoga sam smislio, nego deli zaležona i cepani, što je bio na izložbe dupli pasova, majkumu. Kaži ti meni, šta bi ti popila da ne ispednem ja neki loš domaćin? Može kafa, ali gorča. Šte? Kafa, gorča kafa. Pa nemaš probleme tu nikakvih, samo... Pa ti znaš koliko je kafa štetna za decu tvojih godina? Štetnost kafe je čuvena. Pa znam, ne morate o tome pričati, čula sam za to, ali ne prijem mi cigareta bez kafe, znate. Zanimljivo nešto. Kako da ti savet nekom mlađem, kad nisam umeo ni sam da se snađem? Nikada odluke nisu teške, kad život tretiraš kao san. Nikad ne priznaj svoje greške,
jer dok se okreneš prođe ti dan. Uglavnom je lepo kad si mlad. Iz mog iskustva to je osobina. Ako to možeš, neka bude sad. Jer ko zna kakva ti je sudbina. Uglavnom je lepo kad si mlad. Iz mog iskustva to je osobina. Ako to možeš, neka bude sad. Jer ko zna kakva ti je sudbina. Se snađem kako da ti savet nekom mlađem kad nisam umeo ni sam da se snađem. Kad ne primećuješ žeđni glad, kad bi da budeš odmah i svuda, tada bez krila preletiš grad, dok noćna svetla otkrivaju čuda. Uglavnom je lepo kad si mlad. Iz mog iskustva to je osobina. Ako to možeš, neka bude sad. Jer ko zna kakva ti je sudbina. Uglavnom je lepo kad si mlad. Iz mog iskustva to je osobina. Ako to možeš, neka bude sad. Jer ko zna kakva ti je sudbina. Ajde, javi se, Brajne. Osiguravajući zavod, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas odeljenje naplate. Ja sam odeljenje za naplatu. Fantastično. Recite mi, da li vi plaćate sve što je izgorelo? Plaćamo. Divno. Znači, vama mogu da donesem račune za 2 metra drva i 3 tone uglja od prošle zime. Znaš ti, sine, za... Ono, postoji jedno davnašnje predavanje o... Kako? Predavanje, nevime, s predavanjima keveti je predanje, dosta... Predanje, to je predanje, sam se kaže, to je predavanje. Predanje. Što je starije, zove se predavanje. Dobre. Živili 2 mladih. Živoljub Vreteno. Dobro. I njegova riba, s kojim se ga upoznali, Milanka Tandrčak. I? Jebi ga, to je bilo vreme, ono, provodadžije, kako će da ih upoznaju, upoznali se, znaš, ono, nije to bila ljubav na prvi pogled, upoznali su, ono, nameštaljka, razvila se, sine, ljubav i oni krk, da se venčaju, i so je tako, i pita pop, od njega i matičar, znaš, da obavede, uštede, pa zajedno, da, sad pop i matičar zajedno kažu, dobro, vi, Vreteno, jer vi uzimate ovu vašu ribu Milanku, ko za tajnu ribu, misli, za ženu. Kaže, uzimam. Da je čuvate, da je volite, da je pazite, da oblačite, da ono sve, da je bijete. Dok pa smrtne razdvoji. Kaže, to može. Dobro. Kaže, on, to je u redu, misli, ta fora, jer to, taj rad je kao... Kaže, a vi, Milanka Tandrčak, jer vi, kaže, to sve njega, ovog vašeg miroljuba, vrljuba... Živoljuba, živoljuba. Živoljuba, tog, jeste.
Kaže, to nema, kaže, nekih problema, kaže, mi smo već ušli duboko u šemu, to je u redu. E, sad, kaže, dolazimo do onog ključnog pitanja mlada. Da li vi zadržavate sada u predstojećim ovim situacijama koje dolaze, papiri, vozačka, ovo, ono i tao, lična karta, formulari, kad mu ga dajete po administraciji, da li zadržavate, kaže, vaše devojačko, Tandrčak? Prezime. Prezime? Ha? Da li možda ga odbacujete sa indignacijom? Dodajete, kaže, možda uz Tandrčak vreteno ili vreteno Tandrčak ili ćete, kaže, samo da uzmete muževljevo vreteno. Aha. A ona? Uzme stav sine, pogleda u popa, pogleda u ovog matičara i kaže... Popa ste jedan, kažem, ja ću da zadržim moje matično... To devojačko. Devojačko prezime, Tandrčak. Dobro. I dodaću vreteno. Aha. I ovaj matičan malo naglo kaže, šta? Kaže, Tandrčak, vreteno. Kaže, ponovite, kaže, Tandrčak, Tandrčak, vreteno. Tandrčak, Tandrčak, vreteno. I tako je nastala pesma. Tandrčak, Tandrčak, vreteno. O, kako je grozno kad čovjek ima takvu kijavicu kao i ja. Dobro, Pitkana, možda je trenutak malo da se onako, malo intimnije raspitam za vaš ljubavni, ovaj bračni, divlji bračni život. Kako vam je? Recite. Pa, nemojte ništa da tajete, što budu kažiti. Ja nema potrebe da tajim, sa Jablonom je stvarno sve u redu, ne mogu da grešim dušu. Svaka čast. Jeste, jeste, ali sa Ljupčetom. S kojim Ljupčetom? Pa mojim Ljupčetom, tako s kojim. A onaj, okruglasti onaj, da. To je strašno, on se toliko ugojio. Ne pričajte. Pa to je neverovatno, ja njega uopšte više ne mogu da sabim i da sakrijem u američki plakar kad naleti jablan. Pa nema šansa! I petama i nogama i mislima strah. Ne možete tako sabiti. Ne, hitno ću moliti na neki tretni. To je strašan peh. Evo, iznervirao sam se. Dajte mi cigare. Ko je? Kako ko je? Kako ko je? Pa ja sam Prcković. Znam šta mi je. Prcković, da, pa drago. Ja se pridružujem čestitkama, čestitam te. Gojko. E, pa šta je kuzo? Pomagaj ako Boga znaš. Tu sam, šta je? Pa evo, ova moja žena nešto stalno kuka, ne znam šta je. O, nisi ti prvi. Koliko beša ona ima godina, šta? 40-ak, je? Pa, da. Vidiš, Puzo, sve žene koje kažu da imaju 40 godina, imaju neke boljke, žale se, psihofizičke smetnje i tako dalje, okukavaju i tako, to što je primereno. A zašto? Zato što one u stvari imaju bar 50 godina. To mora da ispita za njih razumu po krštenici da je... Javlane, šta me gledaš u vrlo čiju, bre? Ma gledam vas u vrlo čiju, Slavojka, ali nisam tu. Nisam prisutan. Nešto si zamišlja, a? Pa zamišljen sam za to što smo se lepo pustili od njega, a mora da imamo kod kući, pod hitom. Nemoj da pričam. Jablona se potpuno zaboravila. Pa jeste. Sad kad je najlepše. Pa jeste. Pelkani treba puno dok se spremi. Jeste. A ide? Jeste, na čminka se sreće. Čekajte, ide na neku godinu manifestaciju, a? Happening neki, a? To je pravi happening u našim životima. Jablan je rešio da me 7 godina po drugi put izvedu pozori. Jeste. Već drugi put. Drugi put. U pozorište. Čest. Da, pa idemo tako, volimo da izađemo. Najbolje volim balet. Jau! Šta vam je? Vi ste se posekli? Nisam, ovo sam se setila. A, uplaši se. Mogu mi ti izvadiš još dve karte? Pa, jel za Rome i Juliju? Jok, za Jelenka i za mene.